Kad mi je bilo prelepo, sjećam se, znači kako smo se ismejali i sve to. Da, i pričali. I pričali, da. Sutradan je bilo potpuno drugačije i jeste to mene ono u glavi malo začao. Šta je bilo drugačije? Pa ono, više nismo blejali taj dan, ne bi taj dan, ni, ne mora, kad ne mora, znači, ne mora. Nismo taj dan... Nismo u sredu, nismo. Čekaj, šta je bilo u sredu? Ni u sredu, ni u petak, nismo. Da se sjećam. Da, u sredu nam je stiglo ono pismo Slađo, svi smo bili pogubljeni, mi smo posle otišli da igramo ono malo i znaš, nije bila ni situacija iskreno tu da mi nešto... Dobra, ajde, izvodi se sada. Pa, realno. Zola, a s tobom se ne može? Zola, nemam ja 12 godina, moraš to sada shvatiš. A moraš i ti da shvatiš da nemam ja 15. Ja i ne kažem, ako kažeš da ja mislim da ti imaš 15. Ako kažeš da ja mislim da ti imaš 15. Nego, na šta ja mislim, sad ti reći. Ja mislim da ti misliš da se ja igram s tobom kao što ti igraš sa mnom. Ne. Stopan sam ubeđena. Evo ja se ne igram s tobom, to ne bi se. Pa dobro, ja sad te mogu da kažem. Ali ja tebi ne vjerujem. Ti meni ne veruješ, to je druga stvar. Ne da ti, vidi. Šta, ne veruješ mi da... Pa čoveče, ti meni, ja kad si ušao ti meni, pa mene Miljana pitala jesi ti se zvala. Joj, Slađo, pusti to sad, nemoj da ti ja navodim primjere kod tebe i tvoje priče i... Koje moje priče? Pusti to. Zašto, za tebe? Ne za mene, ne, za ostalo. Ne, ja ste mi gledala kao top. Dobro, gledao sam ja tebe, ali... Al, to. Iako smo mi ono, znaš, ono bilo hi hi ha ha hu hu. Znaš, ono, kroz šalu, a u šali pa prevali. Da, ali dobro. Ali nisi samo sa mnom tako, realno. S kim sam još? Joj, nemoj da ti ja sad nabrajam dobro, okay. I da pričam o tom, da se vraćam. Ali što si bezobra, i sad pa si bezobra. Pa zato ti kažem. Ili kako si vidiš, sad odvrta? Na osnovu tog mogu pomisliti da se sprdaš. Ili kako si bezobra za sad? E, nije, nego ti meni sad nešto hoćeš da mi ljubomoršeš, jel? Ne, nego ti sad meni pričaš bajke, sad ja tebe trebam reći, e, super djevojte, vjerujem ti. Znaš kao? Znaš što je fora, što ti meni ništa ne veruješ? Nemam 15 godina, opet ti kažeš. Ti meni ništa ne veruješ? Tako? Ti misliš da se ja igram? Da me dosadno. Meni jedino je ovdje nije dosad, odmah da se razumemo. Imam ovdje društva koliko hoćeš. A ja sama se po sebi opet dovoljna, sama sebi. Da misliš da ja sad ono nemam s kim da blame, pa blame. Druga je sva što te... Ko misli da ti nemaš? Mnogi ljudi ovdje. A što ti sebe odmah misliš? Ne, nego... Kako ti misliš šta je... Ti nisi... Ti još nijednom nisi pogodila šta ja mislim. A stalno nešto imaš neke svoje... A što ne kažeš, šta misliš? Što mi ne kažeš, ne smeš? Meni je stalo više do tebe nek tebe da. Kako kažeš, lagare, ti pričaš. Ja mislim to. Pa ja ne mislim. Eto. Daj baci upaljač ako ti nije. Dođi ovamo da, ne, da se ne razumije. Daj, daj, ja ću. Ti ćeš... Nemoj, na... Ja ću sigurno, šta ti je sudbina između vas dvoje? Dobre, ja sam Žiška, iako tako ne izgledam i ne ponašam se. Tebi više stalo o NLU, petaj, meni ti me ne kričeš. Ne, nego ti sad hoćeš meni da staviš nešto do znanja, neki, da imam neki osjećaj drugačiji, jel kao ja, znaš. Nemoj da on misli da se ja zajebam. A ženama treba duže. Zašto? Ženama uvijek treba duže da se zagriju za muškarci i da se zaljube. Ja sam se zagrajala, čiskno, zagrajala se utorak. Na plesu. Ali isto tako sam, to mi je bilo ono baš. Pa si mi se od sutra hvalio na radiju, hvalio si me i jo, to mi je bilo baš lepo, onako prelepo. Ali, znaš šta isto rade muškarice, ću ti kažem. Šta? Pošto sam ja, znaš kako sam ti ja, ja sam ti. Isto imam tako muške drugare i to. Češ da ti kažem šta rade? Muškarci rade, ajde. Šta hoćeš da mi kažeš? Hoću. Slušam. Neću, ajde reci. Hoću da mi kažeš. Ako pogodiš, šta sam mislio? Ali ako ti pogodiš, ajde. Neću ja pogoditi, a možda i hoću. Pa reci. Šta radite, ajde reci. Šta ti misliš? Šta ja mislim da ćeš ti reći? E ovako, znaš šta ja mislim? Sad ću da kažem Slađi da mi se sviđa. Reću ti iskreno da li sam mislio to. Ajde. Dobro. Sad ću ja reći Slađi da mi se sviđa, e onda će ona, naravno, da joj se ja sviđam. E onda, pošto kad ona meni prizna da joj se ja sviđam, onda ću ja da odmah pršam onako. E onda ću ja da igram ono toplo hladno. Dobro. I onda će se ona zagrejati za mene, onda će ona mene početi da jurim. Eto. Nije to. Ajde, slušam. Nije to. Nego? Pa će onda da kažeš da se ja više sviđam, da bi se ja zagrejala ovo ono. E onda ti mene tu nalažeš, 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 nalažeš. Mogu ja sad da kažem, ja sam se zaljubila u tebe, ja umirem za tobom, ti ne možeš da veruješ. Ništa ja tebe slagam. Treperim ja pored tebe i to.
to može svako svašta da kaže. A ono što ti nisam slagala? Dobro, reci mi šta si mislio da ću reći. Mislio sam da ćeš reći onu klasičnu žensku foru kako muškarci tvrde da im se neka djevojka sviđa dok ne dobije ono što hoće. I drago mi što to nisi rekla, iskreno. E, ti si meni lapo dao, jel? Da, da ću ti poslati. Baš? Kako, ne možeš da se odvojati na naraka djevojka? Nima, ne znam što igra. Nima više, ću. Ma ne znam što igra. Ja ne piju se o njemu, nije ovo neko od njega volim u svijetu. Nije neko što igraš kad ne ovo. Ona misli da je bolji, znaš. Ja bacim 2-3 u travu, znaš, kopijak ne znam igrati. Ne boš. A ne, na to nisam ni pomisla. Na to dobiti šta joj. Znaš, mislio sam da misliš na to. Kod mene toga nema. Kod mene muškarac kad to dobije, ono hoće da crkne. Odmah da ti kaže. Da, ne mislim što da ćeš dobiti, da li nećeš. To je već posebna tema za radkog. Pričam iz iskustva. Misliš da je tek onda gotovo? Naravno, tek si tad zaljubi. Onda više nima. Još gore. E onda je meni malo tu, kako bi rekla... Ti ga si čaš glupo? Ne, onda mi to naporno. Da. Ne, stvarno, pa ja pričam sad, iskreno. E, sad opet lažiš. Ne lažem, gledaj ovo. Moj dečko s kojim ono što sam ja bila 3 godine s njim. Dobro. Ove koji je htio da me... Ono sve što se izdešava, nebitno. Čekaj, soko dobra. Pa mislim da jes. Ali neću, iskreno. A zašto mislim? Zato što mi se nikad nije desilo to, pa da me ne smaraju ljudi. To me smara posle, joj, majko lažiš. Moja, ozbiljna se. Iskreno. Ali to ne ve, ta tema ne, nije bitna. Ne, ne pričamo to, sad o nama. Ne mislim o nama. Nebitno. Da. Jer, da ne bude da ja nešto pomišljam da će da bude. Nemoj da misliš ti sad da ti ja nešto... Šta ti sad to? Ne, nego da ti ja sad nešto namećem. Da misliš ti namećeš. Da ne bude to. Dobro, sad mi djeluje kao našu, kao ne, nego, slušaj, po zonu, kao... Slušaj, ja sam s mojim dečkom bila u kombinaciji. I tako je bilo, ono, ma, veza, ko je, kakvi ja, da se zaljubim, nema šanse, ovo, ono. Okej, lagano, nikakav problem. Posle 5 mjeseci on meno, konstantno hoće da mu ja budem u blizini i ostaje sa mnom 3 godine. Kapiraš? Da, dobro, kapiram. A me ovo zanima. Šta? Jel bi ti sad više voljela da se ja zaljubim u tebe ili da se ne zaljubim? Posle čega? Uopšteno te pitam, nevezano za sve. A ne možeš ti da se zaljubiš još uvek. Ti si, kako bi ja rekla, ti si osoba koja ne može da se zaljubi, ti si emotivno hendikepiran. Ja mislim da si ti to. Da. Ja to za tebe mislim. Pa, jesam. Kako misliš? Da sam... Da. Ja sam emotivno hendikepirana... A mislim da ti to ne bi prošlo u slučaju sa mnom? Da bi se zaljubila? Ja bih voljela najviše na svijetu da se zaljubim. U šta bi ja dala da se ja zaljubim? Aju, koliko to lepo. To je meni najljepše osjećaj moguće. Jeste li je posjećaj? Prelep. Pogotovo kad je neko... Kad ti neko prija, kad ti neko odgovara i kad ti je s nekim lepo, to je nešto najlepše što može da ti se desi. Ali ne možeš ti to da radiš... Da tripuješ da se zaljubi. Da, znam. Ja mislim da ovdje neki ljudi tripuju da se zaljubi, nekom razloži. Dobro, ne. E, nećemo da nas poredimo sa bilo kim i da se poredimo sa nekim ostalim i šta ko drugi od ostalih misli. Nego ne mogu ja na prvo kad ti kažeš... Jesi gladna? Hoćemo nešto da jedemo. Pa ja sve čekam slavu. A misliš da će ovo... Pa ne ima to što... Pola 4. Sad ti je 3:30. Misliš da sačekamo još malo? Ti ne moraš da čekaš ako si baš gladan. Ja bih mogla da čekam da ga ne... Šta misliš, Marinković, će li biti ovo išta? Kad? A kada? U 4. 4-5. Ja sam gladan, jebote. Pa ajde ti jedeš, a ja da bude malo na garnitur da blejim. Sunčan. Šta, neće ti da praviti društvo dok jedeš? Šta hoćeš? Šta je? Što ti smiješno? Malo ti neobično što nije nego krpanj, jel to? Nije, ajmo. Daj ruku. Šta ću? Drugčiji od drugih. Jebi ga, šta ću, takva sam. Ne to, ali da ti budem iskren sad jednu stvar. Ajde. Ja vidiš, ti kažeš, aj ti da jedeš, jedeš na garnituru. Meni odmah, djede kao da ti hoćeš da se odvojiš. Ne, sjeri. Evo, unijem ti se.
Ja imam takav tip. Nije, nego, ne, nego... Ja bi volio da ideš sa mnom. Da idem s tobom? Da ideš sa mnom, pa i da jedeš ako hoćeš. Pa ajde, okej, okay, ćeću, meni nije. Da ideš sa mnom da me zagrliš ovako, pa ne. Ne, nego, znaš kako, zato što ti ja generalno... vidiš, napravim, ja sam drugačiji, ja sam drugačiji tip, o tome se radi. Ja nisam neko ko prati, ko sta... A ti misliš da ti sad mene smorila s tim ili tebe smara da ideš sam? Ne, tebe smorila s tim. To ne, je... ne, daj, bre, ne si rekli. Ne, majke. Ne, ozbiljno. Ne, ideš sa mnom. Ja ne. Ja hoću da ti ideš sa mnom. Meni sad prije s tomu da se družim. On sad da se zna.